Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Tragom zanatskog piva. Emisije za sve ljubitelje piva, ali i one koji će to tek postati. Jer pivo ćete zavoleti uz naše priče o našim najboljim zanatskim pivarama. Nalazimo se u Surčinu, najmlađoj opštini od ukupno 17 opština grada Beograda, koja ima izuzetno povoljan saobraćajni položaj što predstavlja jedan od najvećih razvojnih potencijala. Također Veštani se diče i kućnom pivarom Mehanika, koja nudi raznolik spektar piva. Pozdrav ljudi, evo nas danas u Surčinu. Došli smo kod naših drugara iz Mehanike da malo popričamo o home brewingu, o njihovim ambicijama i da vidimo kako će to druženje da ispadne. Krenite s nama. Ćao, čao. Šta ima ljudi? Ćao ljudi, evo nas u Surčinu, razgovaramo sa Dejanom iz Trija Fantastika, da kažem tako. Dobrodošao, Mitra. Bolje vas našli. Čovjek koji će nam malo pojasniti koji je vaš plan, u suštini ajde da predstavimo šta vi radite, homebrew je priča definitivno. Da. Ali evo da ovdje smo na jednom zanimljivom mjestu i došli smo da porazgovaramo o našoj omiljenoj temi. Pa mi reci malo više o Mehanici, šta se dešava, koja je vaša misija? Pa naša misija je da je upoznajemo kao i svi ostali ljude sa kraft pivarstvom i da pokažemo da je u stvari ono domaće gdje ti si išao nekad kod dede na selo po domaću slaninu, domaći paradajz ili sve ostalo što je domaće, da predstavimo i domaće pivo nekim našim bližnjima koji nisu imali dosad kontakt sa tim. Dosta ljudi radi na tome, ni samo nas četvoro ovde, dosta ljudi je angažovano i pravimo ta neka okupljanja društava naših, gde popijem pivo koje skuvamo s vremena na vreme. Kad imamo vremena, evo sad prošli put smo vezali 3 dana u jedan u noć, tad smo imali vremena da kuvamo i tad smo ih kuvali i ono, pokušavamo, nemam pojma nije, da udovoljimo sebi prvo. Ja volimo da popijemo dobro pivo po našem ukusu i trudimo se da, ne znam, da to valja, ajde da tako kažem. A otkud ti u pivu? Odnosno ne u samom pivu, nego u kuvanju. Kad si počeo i kad ti je palo na pamet da bi mogao sam da kuvaš pivo? Mislim da je to 2017. da sam počeo, jer tad sam probao prvi put kraft pivo, to je bilo Tronova Pandora. I tad sam ih krenuo 2017. 2018. već... A kako si rešio baš? Bukvalno kako si rešio sad evo ja pijem pivo? Pa slušajući i... priče kako to, kao to prave kao dječma, to prave od ovoga, to prave od onoga. I eto, ajde kako me mogu oni da naprave, valjda mogu i ja. I imao sam eto tu sreću da mi baš prva tura uspjela, iako nisam imao nikakve parametre da se vodi, niti pH vode, niti gustinu da gledam, nego eto, puka sreća. Da, korake, kao... Da, Kuhomim, skuvam, da. Ovo... Da, da. Šta si prvo kuvao, sjeću? To je trebalo da bude kopija Zombie Dusta od 3 Floyda. Ja imao sam prilike da probam to pivo, isto od trenutka kad sam krenuo da pijem ta piva, gledao sam sa što više strana i poručio sam im preko neta. Uglavnom 3 Floyda, to je na mene ostavilo jak utisak, Zombie Dust i to sam pokušavao. Ali uglavnom bilo je interesantno i dao mi posle, znaš ono, vetar u leđe što kaže, da nastavim to i da radim. Posle toga je naletelo par tura koje su bile katastrofa. Bukvalno nije moglo da se pije. E onda sam već krenuo da ulazim malo u literaturu, zašto je to tako. Kao, uf, nisam baš toliko dobar koliko sam mislio. Da. Sa prvom turom. Da. I ali eto, na svu sreću to su bili kontakti. Tu pričao sam i sa ovim momcima iz Leskovca Akademije. Oni su mi dali par savjeta, tu su bili Boban iz Krova, Juri iz Korsa, Čeda je uvijek bio tu da se nađe za svako pitanje što se tiče kvasca, koliko ćelija, uglavnom vladali smo koliko toliko da možemo
pravimo sad skroz pristojna piva da, ne znam, ljudi kažu da su dobre sad. Ja opet. Evo ja ću isto reći. Imao sam priliku da probam, evo, hoćeš da nam predstaviš kako šta sad pijem? To što ti piješ i Hazy IPA, idu tri vrste hmelja i tri vrste slada. Citra i sabro, činim. Da, citra i sabro su za aromu, magnum je za hmelj. Za hmelj, za gorčinu. Šta je neki tvoj omiljeni stil? Trenutno, ajde kažem, to je vjerojatno malo i šeta i... Pa, da, zavisi uvek. Mislim, pivo uvek mogu popiti, ali IPA je nešto čega Jela. Nikad mi nije dosta. Jela. Da, volim gorčinu, volim njenu snagu i to je nešto što uvek kad sam u prilici poručim. I sad piješ, ne? Da, ovo je dupla IPA. Što prvi put smo ovdje radili sa duplu IPA i eto, uspjelo je. Koliko je malo? Imao 8%. Išli smo postepeno u ukomljavanje da bi dobili što tanje telo, da bi bilo pitkije. To sam teo kažem, ja sam je probao malo pre. Obično... Nije teška. Postoji da tendencija da ta, da ta dupla IPA i Imperial imaju malo težine. A ovo je poprilično izbalansirano za moju kusu smislu da bi mogao da ga pijem. Ne bi, da sam probao, da nisam znao šta je, mislio bi da je možda i IPA. Dupla IPA. Mislim, pohvala za... Za 8% da ga sakriješ, trudili je stvarno dobra stvar. Znači, neko ko ne zna, mogu bi se prevariti. Pa i mi dok smo probavali sad, nije nam dao đavo mira jer tokom fermentacije malo, pa probaj da vidimo jel valja, da li je bilo dovoljno ćelija kvasca posejeno. To nas je najviše brinulo. Prvi put da smo pravili pivo s gustinom 10-70, to mu dođe, ne znam nije koliko platova. Ne mogu da izračunam sad. Nemoj kao. Baš zbog toga i veća draža što kompletno opremo, sve smo pravili sami od Verim kuvala, fermentora. Što smo mi došli da ljudi vide, mislim, predstavljali smo i ogromne pivare koje izvoze na 7 kontinenta, radili smo i home brewere i cool mi je da uradimo nešto i ovako s vama. Što, evo, mislim, nadovezit ćemo se na ovu priču. Ja verujem da vi imate i ambicije da jednog dana to pređe u neku ozbiljnu priču. Pa imamo, što se tiče... Ozbiljnije u smislu... Da. Planiramo da krenemo da se bavimo džipsijem. Radili smo neki predračun i otprilike po turi bi bili u minusu 15.000, tako da... Trenutno razmišljamo kao... Ba ne, stvar realizovat ćemo verovatno i to, ali ono, spremili smo na taj gubitak da bi što više ljudi probalo. Ajde malo, tako čuva, kažem, pa da. Nekako, ne znam, mislim da treba ljudi da, ne da probaju naše, nego uopšte. To kraft pivo, tako je, bilo kakvo, u stvari lokalno naš cilj je da priučimo ovdje što više surčinaca da dolaze ovdje i kroz... Da probaju svoje. Jest. Edukujete mali nastojim i onda planje da se to širi. Tako je, nastojimo i kroz naš Instagram profil da i objasnimo ljudima način kako mi to radimo. Iako to nije jedini način, ali jedan od načina da se napravi neko pivo koje meni skroz pristojno. Glavno sam to proizilazi, izvini što prekidam, iz toga što su tebi ljudi pomogli u početku. Naravno. I mislim da samo tržište je jako mali neki procenat koji mi kao kraft ekipa zauzimamo. I trebalo bi da se pomažemo što više. I jeste takva situacija, ali mislim da ima još prostora da ljudi pomognu. I čini mi se da je tu neka zdrava atmosfera. I tako je. To je ono što me još više privuklo kraftu, jer na bilo koja vrata smo pokucali, uvijek su nam bila širom otvorena i bili smo naš primljeni kao rođeni, ajde tako kažem. I to je stvarno jedan lepi segment druženja sa pivarima i to smo pokušavam sad sa home brewingom da ovdje napravim, ajde tako kažem. Jasno. Gdje će nam dolaziti naši prijatelji ili ljudi iz raznoraznih delova Beograda, Srbije, nije važno, nego koja će da probaju ili da eventualno predstave svoje pivo. I, ja kući, na primjer, kad sam kuvao, mi je bio problem, pošto tu mali stančić 50 kvadrata, sad da ja podelim turu koju sam kuvao, moram dovedem kao društvo cijelo. Ovdje imamo tu bašticu, ambijent, pa naš, svakome smo na raspolaganju. Kogod hoće da ugosti svoje društvo, tu smo. Ono što je meni fascinantno je da imamo jako dobro pivo. Šta bi ti rekao, mislim, generalno, i home brewingu, i u, mislim, ne u industriji, ali u
u nekom... Nemo mi ništa, ni protiv industrije, jer to je sisa koja nas je odgojila. Bukvalno. Tako da rado je pijemo i to, nemamo odbojnost prema njoj, samo radije. A šta bi rekao ljudima koji evo sad, na primjer, gledaju ovu našu emisiju i htjeli bi možda da uđu u tu priču, a možda to djeluje sad previše komplikovano, mi ulazimo nekad u sitne detalje. Da. Ali ti si spomenuo, skuši to pivo. Jest, i uspjelo je iz prvog. Bukvalno, da. Pa ništa, jedin savjet jeste dovoljan broj kvasca da stave i temperatura fermentacije. To su dve naj... Jest, to su ključne stvari da na kraju imate dobar proizvod. Ovo ostalo pri ukomljavanju, znaš, mnogi se ljudi sad opterećuju u home brewingu da ispoštuju skroz proceduru velikih kraftova, pa se bakću oko hot side aeration i tako ti nekih stvari koje utiču na trajnost piva, ali evo, mi smo prije dve nedelje smo ovo skuvali i neće ga biti sutra. Znači, uopšte ne razmišljamo. Da bude gotovo. Da. Mislim, gotovo. Tako je. Ali da bude... Uopšte ne razmišljamo o tim stvarima. Mislim, svaka čast onome ko želi da svoje pivo unapredi na tom nivou, nema ništa protiv, nego mi ne posvećujemo toliko pažnju tim stvarima. Nama je ključna fermentacija i broj ćelija kvasca koje posejemo. Ništa, Dejane, hvala ti na ovim informacijama i na razgovoru. Sad bi bilo okej da malo popričamo i sa drugim delom. Naravno, to su momci bez kojih ja ne bih uopšte mogao da se borim kroz sve ovo. Tako je, da. Ništa, hvala ti. Ajde, idemo dalje. Ćao. Dobro došao. Očigledno sam vas prekinuo nešto u nekom spremanju. Pa nisi. Lepo si učestvovao u pripremi. Hajde, Bojane, reci mi odakle da krenemo od početka, što se kaže. Otkud u pivskoj priči i generalno u homebrewing? Pa, generalno mi smo ljubitelji piva ceo život, od mladosti pa na ovamo. Misliš od 18 plus? Recimo. Ali, međutim, od pre par godina kad su krenule te craft priče, preko nekih drugara sam upoznao Bobana iz Krova i tako je eto, krenula ta priča u tom pravcu. I prošle godine, kad je krenula ova priča oko pandemije, iz sve dosade, eto, krenuli smo malo, dobili smo malo više lufta vremena, pa smo odlučili mi malo da se oprobamo u tom. A kako je kod tebe situacija bila? Pa, ista situacija, s obzirom da smo se družimo već 20 godina, iste smo u isto vrijeme smo počeli da se zanimamo za pivo, da, i u isto vrijeme smo počeli u craft da ulazimo, što se kaže, dopalo se naravno i ovo je logičan nastavak svega toga. A se sjećate šta ste prvo i gde ste prvo popili craft? Ja se sjećam, on me vodio, prvi put sam probao u Gunner's Pubu. Ne mogu se sjetiti koje je tačno pivo bilo, ali me kupilo naravno. Kod Aleksandra, da? Jeste, da. Moje prvo, mislim da je Sunshine bio iz Krova, ali nisam siguran baš. Ali bilo... to ti je prvo palo? Na primjer, da. A šta voliš da popiješ najviše od stilova? Pa ja sam lageraš, ja najviše lagere nekako volim. Oni su mi onako light, mogu onako maratonski da se piju i to mi onako nekako najviše prija. Volim i sve drugo naravno, ali ovo je moj odabir. Ono. Voliš da probaš? Da. Ja baš kontra, ja ne volim maratonsko pivo. Meni IPA, IPA najviše odgovara i to mi je stil koji me baš ono kupio i to najviše, najčešće pijem. A šta vam je najbolje ispalo, da kažemo, od kad kuvate, koje pivo ste najponosnije? A, definitivno IPA koju smo poslali na takmičenje kućnih pivara, tako je, koje je bilo drugo mjesto, to je nešto što je stvarno ono, ostalo i u društvu ima svako ko je probao, ima jako pozitivne komentare, tako da meni isto lično i sad ovo što smo skuvali, stvarno jako lepa piva. A recite mi, jel planirate da i dalje učestvujete u takmičenjima i u manifestacijama? Naravno. To je uvek, to odmeravanje snaga uvek je pozitivno, uvek donosi neka nova iskustva,
i generalno vidiš gde si zapravo, šta zapravo radiš. Dobro, to ima smisla što radiš. Ima da, zato što u teoriji bi trebalo da tamo dobiješ iskreno. Iskreno mišljenje i da negde čuješ šta treba da čuješ. Uglavnom, kad imaš drugare koji vode piju pivo, redko hoće to da... Tako je, tako je. Da se zameri, a pogotovo kad je džabe. Da, nema loše piva. Šta bi možda bio neki najteži deo kućnog pivarstva iz nekog vašeg, da kažem, skromnog iskustva? Šta je najteže u kovanju piva? Pa po meni do sada najveći izazov je napraviti... Osim čekanja da bude gotovo. Dobro, da. Napraviti takav sistem da to sve bude kvalitetno i da bude, ono što se kaže, bakteriološki, hemijski, sve ispravno i da to bude pravo pivo. Zato što jedna mala greška je dovoljna da se napravi da to posle uđe neka bakterija, pokvari se i šta je. Često ne znaš u kom koraku greška. Tako je, ne znaš u kom je koraku i na kraju može da bude to... Imali smo omaške, naravno. Imali smo, da. Normalno, mislim da ko kuva pivo da je mora da prođe kroz to. Tako je. I pasulj ko kuva, mislim, zagoreće ti jednom. Desit će se, mislim, tako da... Kao i sve drugo. Kao i sve drugo. Da li je plan da možda nekog dana uđete malo u biznis, da kažemo, ovo je sad sve na tom nekom nivou? Pa radimo na tome, onako, ne nešto intenzivno sad i punim gasom, ali imamo... Dobro, verujem da svako ko je u toj nekoj, mislim svako sad, glupo je reći svako, ali da većina ljudi kućnih pivara bi volao da... Naravno, mislim ovo ostaje standardno za igrarije ovog tipa, a vidjet ćemo o tom potom. Mislim, malo nije... Nezgodno je vreme sad za ugostiteljski igrarije, tako da daćemo malo i sebi vremena i tržištu. Tako je, nama je bitno da ljudi koji zovemo i koji dolaze, koji probaju, komentari su uglavnom pozitivni i bitno nam je da znamo da li to što mi pravimo ima nekog smisla. Pa sad naravno, ako se to ponavlja, znači da imamo nekog potencijala i da možda pokrenemo neku. Ajde da se nadovežemo baš na to. Ajde, vi ste u pivarstvu, imate puno više iskustva od nekog običnog konzumenta piva. Kako bi procenili u odnosu na ovo što vi znate, odnosno svetsko tržište piva i šta je moderno, kako bi ga uporedili sa nekim prosječnim pivopijom kraft piva u Srbiji? Odnosno šta, koji stilovi idu, šta bi vi pravili da imate sad hipotetički svoj pub? Lično mislim da tržište malo postalo preopterećeno sa IPA-ma, APA-ma i mislim da fali lagera malo, da su ljudi zanemarili lagere, pilsnere, te neke stilove. Lagane, koji ti voliš? Mislim, to je u mom interesu, ali generalno jako, jako malo ima kraft lagera. Mislim, redko ko, svi su... To je razumljivo, ovo je nešto potpuno novo, naravno, i ljudi su željni toga, ali sad već manje više svaka pivara ima dve, tri IPA ili jednu APA, ovo, ono, i mislim da su lageri tu malo sad zapostavljeni, tako da... A ljudi definitivno više vole da piju lagere. Tako je, da, tako da mislim da... Prosječan, ono, korisnik. Mislim da u tom pravcu treba gledati neki dobar lager, napraviti onako kao neki klin za probijanje tržišta, jel? Slažem se da u smislu u celom tom kraft svetu jeste tako kao što on kaže, ali opet poenta i ljude koji nisu tome privući na neki način kraft. To je sad, tu je problem što naravno ljudi su navikli na industriju i na sve to. I opet je malo specifično kod krafta što ne vole svi arome. Ne voli svako ko voli pivo i aromu, neku aromatičnu pivo. Tako da je tu sad treba naći neki balans, ali ne znam, ide to sve nekim postepenim tokom. Polako, tiha voda prema. Da, tako da polako. Znači, u suštini odgovor je bio da treba dati više različitih stilova ljudima da probaju i da se pronađu. Meni je u kraftu baš to i specifično, što tipa ako uporedimo sa vinom, relativno ne možeš tu puno širiti. Voliš crno-belo, stilovi ovi oni. Ako piva baš ima i jako puno različitih stilova, mislim da svako može da se pronađe u nečemu. Pa mislim da je mnogo maštovitije od vina, mnogo više slobode ima. Da se eksperimentiše. Tako je, tako je. Da. A generalno ljudi teško menjaju svoje navike, tako da nije baš ni to lako. Neće, prosto neko neće da
No, naravno. Proba jednom, kaže meni ovo kod detergenti, kao ne, neće ništa drugo. Da. Dobro, tu smo da radimo na toj edukaciji, da ljudi shvate iz čega šta se dobije. To se mi trudimo u našem krugu od ljudi i društva da širimo tu priču. Pa i ova priča, ova dvorišna, je manje više popularizacija toga, među ljudima koje mi znamo. Mislim, ima dosta ljudi koje mi poznajemo, a nisu jednostavno u tom svetu, nisu imali prilike. Mislim, mi sad ovdje pričamo o tome pola sata, a neko je, hoće samo popi pivo. Da, naravno. A kad bi pili samo jedan stil do kraja života, koji bi to stil bio? Znači, da sad moraš, predpostavljamo, ali... Ostajem pismom. Znači, je lager i pa. Tako je. Sreće, pa niko nas neće naterati da pijemo samo jedno pivo. Tako je, samo jedno pivo. Odnosno, jedan stil, ali kad bi bilo tako to. Ništa, hvala vam na razgovoru. Hvala. Hajmo da nastavimo da se neoficijalno družimo. Ajde. Živjeli. Ljudi, hvala što ste bili još jednom sa nama. Vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi. Pozdrav! Ćao, razgovaramo sa Draganom, čovjekom koji će nam malo više objasniti o čemu se radi. Dragane, Oktoberfest, Novosadski, kada je to počelo? Daj mi malo istorije, počelo pa da vidimo šta se dešava sad. 2016. godine. Da. Krenuli smo na sajmu. Sada, sajam nije trenutna lokacija koja je za ovakvu situaciju. Pa nije adekvatna. Nije adekvatna. Pa smo se preselili ovdje na promenadu koja je trenutno ovako interesanta lokacija i poslužilo nam se vreme. Jeste, boga mi, bilo je hladno ovih dana, ali evo, ova dva dana... Pa nezgodno je, kad su ove priredbe i ove manifestacije na otvorenom... Nikad ne znaš šta će. Naravno, uvek gledaš u nebo, kao što svi kažu, i ove, ali mi smo imali sreće ovog puta. Reci mi malo da ljudi upoznamo sa konceptom festivala, šta je, kakav je program... Pa ovo radim u saradnji sa Nemačko-Srpskom privrednom komorom i podrškom ambasade Nemačke. I ove, dobili smo to neko pravo korišćenje imena i svake godine u oktobru. Uglavnom u oktobru poklapamo se sa Nemačkim Oktoberfestom, pravimo ovu manifestaciju. Ove godine smo malo ranije napravili, ali ovo je stvari datum kada počinje u Nemačku. Tako je, da. Izvorni. I koncept je bio da okupimo sve pivare, industrijska piva domaća. I naravno jako puno imamo naših domaćih krap pivara, pogotovo dosta novih, da tako kažem, od prošle godine. Pivara koji su došli ovdje da promovišu svoje pivo, koje je veoma interesantno, čak su neke dobili i nagrade. I mislimo da posjetioci imaju šta da probaju i da uživaju u raznim ukusima. A reci malo nešto ličnije, kako je tvoje bilo prvo iskustvo s craft pivom? Da se sjećaš gdje si pio craft pivo prvi put? Pa prvi put iskreno sam pio u Beogradu, kod Crne Kornjače, Black Turtle. I malo je bilo neobično, ali polako sam se navikavao. To je bio prvi susret. Meni je bilo interesantno zato što ja nisam volao standardan ukus piva. Uvijek sam stavljao u pivo neki limun, pa mi se dopao taj ukus. Oni su imali prvi su bacili ta neka voćna piva, tako da interesantno mi je bilo. I evo, polako kako je vreme prolazio, sve sam se više navikavao. Mladi su uglavnom rasli u ta zanatska piva i oni više vole to. Dok evo, hvala Bogu, mi imamo ovdje i starije sugrađane koji i dalje vole više onaj stari ukus i malo teže se navikavaju na to, ali za svakog ima po nešto. Dobro, ali sad u kraftu već i masovno se pravi lageri, ima dobrih lagera, pilsa, slažem se. Koji su bliži toj nekoj grupaciji. Naravno, sve više proizvođača pravi i takva piva koja mogu da koriste i svi ostali. Da budu neka ulazna karta. Naravno, ima tu malo začinjenijih i drugih piva koje se dopadaju samo određenog populacije, ali neka, Bože moj. Ali imaš ti neki svoj lični, omiljeni stil? Možda IPA, na primjer, IPA je moj omiljeni, ali APU sam, na primjer, sad probao na par mjesta i vjerovatno ću sad preći na APU. Ništa, hvala, razgovoru, vidjet ćemo se još tu malo. Prođite, obiđite, snimite, vidite, ako bilo šta treba, tu sam. Vaši, Dragan, hvala. Da, hvala.